Evo nas, e, to što ja držim ovo zvono, to ne znači da je nam odzvonilo. Znači, da ovo bude jasno, ta, tekst pop spremite nije. Spremite se, momci. Ispred produkcije smo spremili teške zadatke za vas. Tako je, došao nam je naš dragi gost ovde. Mislim, on je već praktično i domaćin u ovoj emisiji zajedno sa mnom. Mikica Gačić, Mikice, dobrodošao pre svega. Hvala. Ponovo, uvek je lepo videti te. Znam da se trudite. Pozdrav svim gledocima i vama. Znam da se trudite vi da nama zadate teške zadatke, ali mislim da mi uspevamo da odgovorimo iz nedelje u nedelju, znači ozbiljno da odgovorimo na sve izazove koje stavljate pred nas. I zato smo i ovoga puta ovo zvono ovde doneli, da bismo u vreme analog, u digitalno vreme mi bili analogni. Tako, mi smo i dalje analogni, ali je zato produkcija digitalna. I zato ćemo sada opet da zavrtimo naš rulet takozvani ili naš točak i tu ćemo da vidimo šta će ispasti od pesama, šta će nama danas zadati. Evo ovako, Rade, možeš slobodno ti sad da jednom pozvoniš. To je to, dovoljno je. Da vidimo. Vrti se. Šta kaže? Aha. Kaže ovako. Pa ne znam da li ovo znate vi, ovo je sad za Radete zadatak, ali ti znaš, Mikici, sigurno, a vidjet ćemo i Rade sigurno zna ovo. Krnjeva, zašto te nema ljubavi? Kreni odmah! Zašto te nema Opasan, a ne spušta intonaciju, nema. Znači, već 50 godina i više. Ne. Ali dobro, Bože moj, da vidimo šta će meni sada da padne. Znači... Da li je meni odzvonilo? Evo da vidimo, malo pre smo imali... Aha, da. Malo pre smo imali jednog velikog autora isto. I veliku pesmu. Imamo i sada jednog velikog autora za koju ljudi vidiš, ne znaju mnogi da on je snimao neke pesme. Buca Jovanović, danas majko ženi svoga sina. Da malo razrepršamo emisiju. Da malo, ajde sad, raspali. Majko, ti ponosna budi, ti ponosna budi. Nek ti srce ispuni milina, ispuni milina. Danas, majko, ženi svoga sina, ženi svoga sina. Danas, majko, ženi svoga sina, ženi svoga sina. Pokazali smo, znamo, ne mora to sad. Znamo o čemu se radi, jel da? Ah, to je to, veselo, veselo. Da, ajmo. Dovoljno? Dovoljno, vrti se. Sada da gledamo ove slike dok mi sačekamo njih. A isto jedan stari majstor, sjajan pevač. Mislim da smo ga videli malo pre na jednoj od onih slika. Safet Isović, Kada moja mladost prođe. Oh.
da moja mladost prođe. Magala kad zavlada, kad ne stane rose u jesenje dane, čekat ću te tada. Čute tada. Bravo, majstori, bravo, bravo. Sad im da li ja mogu da odgovorim izazovu, da vidimo šta će sada da bude. A sad da imamo ovakvu. Teška je produkcija, znam već kako oni razmišljaju o svemu. Pa da, znam, točno. Moram meni uvek ovakve koske? Moram meni koske? Koske uvek, a? Moram meni koske? Znači, ne znam šta je zapalo, bilo je 3-4 koskice. Zorica Brunslik što ne dođe. Znači, vi stvarno, ljudi, bre, vi nemate, bre, duše. Sviraj, ajde, sviraj. Što ne dođeš da me pitaš kako živim sama, što ne dođeš da mi svane, bez tebe je tama. Što ne dođeš, obećao si bar jednom da se vratiš, da mi dane u samoći razgovorom kratiš. Što ne dođeš, obećao si bar jednom da se vratiš, da mi dane u samoći razgovorom kratiš. Dobro je! Bravo za nas ovde! Ne, odoleli smo, odoleli smo. Veliki su izazovi ispred nas postavljeni, ali mi odolevamo. Rade, svaka čast. Mikica, svaka čast. Stvarno, dobro je bilo ovo. Dobri su zadaci bili ovoga puta. Potrudili ste se da komplikujete, nažalost, svih oni koji su mislili da mi nećemo znati. Mi smo se snašli. I